Biši tamo, biši. Da vidimo. Oće. Da vidimo kako ovo izgleda. Ovo je, znači, striž, mali klik-klak nož. Prosta jedna alatkica, ali jako dobra. I sad ćemo vidimo kako on radi. Samo da vidimo. Evo. Sad vidi kako to ulazi u zemlju. Izuzetno lako. Lijeko živjeti. Kako ulazi u zemlju. Zemlja je sad mokra, ali opet se vidi. Ovako da lakše ne može da bude. Da bi prilike bilo to. Da vidimo da li se nešto videlo.